Ja sam Jerko Vukadić i volio bih da postavim za početak jedno pitanje za razmišljanje. Da li je moguće da je Evropska unija toliko bolja od Srbije i da li je moguće da je Srbija toliko gora od Evropske unije? Ja čvrsto verujem da nije. Ja verujem da je razlika samo u principima. Da se u Evropskoj uniji primenjuju određeni principi koji daju dobre rezultate, ovde imamo više decenijsku krizu zahvaljujući ispitoperenim principima. Gde je Leskovac i Srbija bila pre 80 godina? Leskovac je, kao što smo već čuli i svi znamo, bio mali Manchester. Leskovac je bio motorna snaga industrijskog razvoja Srbije i u vreme kada je u svetu vladala velika ekonomska kriza poznata kao velika depresija, 20-30 godina 20. veka, Leskovac se razvijao, Leskovac se zapošljavao nove ljude. Jednostavno, negovala se inovativnost, negovali su se mladi ljudi koji su bili puni ideja, negovalo se preduzetništvo. Gde je Leskovac danas? Leskovac je potonuo na dno Srbije i na dno Evrope. Principi koji se sada primenjuju su principi podaništa, principi protekcije, principi poltronizma. Ja mogu da navedem nekoliko primjera iz svog ličnog iskustva, traženja posla. Oni već govore za sebe. Jedan primjer, meni je otvoreno rečeno, Mladiću, da li ti imaš nekog rođaka u ovoj firmi? Nemam. Reci slobodno ako imaš. Nemam. Mi ovde zapošljavamo samo decu i rođake već za posao. Znači, feudalni sistem nasleđivanja radnog mesta. Drugi primjer. Otvara se konkurs za radno mesto. Ja vas sam u firmu. Nakon na imenu firme da ne bismo komplikovali ovaj razlog. Meni se ljubazno objašnjava da je konkurs raspisan za osobu koja već radi i koja samo treba formalno da konkuriše i da bi moje podnošenje dokumenta i konkurisanje bilo samo formalno, ali da ja ovo napred gubim bitku. Ja se zahvalim, to je to. Treći primjer je najsmešniji. Organizovalo se jedno vrlo složeno testiranje kandidata. Psihotest, test inteligencije, test ličnosti, test opšte informisanosti i tako dalje i tako dalje. Meni je žena koja je vodila testove ljubazno saopštila da sam bio najbolji na testiranju i da se nadam da ću dobiti posao bez problema. Lista je sastavljena, ja sam bio poslednji na listi. Ja sam pitao direktorku koja je odlučivala o svemu na osnovu kog kriterijuma je sastavila listu. Ona je rekla da ona nije dužna da mi kaže na osnovu kriterijuma, pozvala obezbeđenje koje me ljubazno ispratila na kao da vidimo. Vidimo duh podaništva i poltronizma. Znači, zapostavljaju se rođaci, poslušnici, miljenici, partijski članovi, tako dalje, tako dalje. Uglavnom, nemotivisani i nekvalifikovani ljudi koji znaju da nema potrebe i da i ono malo inovativnosti koju postavljaju iskažu, jer im je radno mesto zagarantovano. Postoji im je zagarantovan plata, sigurnost. I onda dolaze do jednog tavorenja. Sistem polako tone. Sad, kratkoročno gledano, moćnici iz establishmenta koji su uspostavili taj sistem, koji traje nekoliko decenija već na ovim prostorima, oni zadovoljavaju neke svoje kratkoročne i uske interese. Međutim, na duge staze, mi svi tonemo, svi zajedno, čak i oni. I u jednom trenutku ovaj sistem će da se uruši. I šta je potrebno? Treba jednostavno pružiti šansu kvalitetu. Onome ko vredi, neka radi, daće najbolje rezultate, ne samo za sebe, nego i za tog moćnika u establishmentu, onda će svi imati koristi. Evo, recimo, ja mogu sad odmah dam par primjera. Ovde se stalno priča o Leskovac i grad tekstila, pa je u redu. Ali, zašto da gledamo usko? Moramo da proširimo vidike. Zašto ne bi bio i grad stakla? Zašto samo Paraćin mora da ima srpsku fabriku stakla? Znamo da je staklo ekološki najkvalitetniji materijal za pakovanje prehrambenih proizvoda. Znači, možemo da se bavimo preradom stakla i pravljenjem ambalaža. To je samo primjer. Priča se, mi ovde nemamo turizam, lako je preograđanima, lako je Hrvatima, oni imaju more, ovi imaju spomenike. Ovde je ceo turizam sveden na roštiljadu. Roštiljadu u redu. Međutim, to je jedna manifestacija nedelju dana, jednom godišnji, to je to.
Ovde se potpuno zaboravlja da mi imamo Tarični grad. Naravno, svi smo čuli za njega, niko ne zna koliko on vlada. Tarični grad podigao od Tarija Justinijan, koji je napravio pravni zbornik, Corpus Juris Civilis, na osnovu koga je napravljen pravni sistem savremene Srbije, savremene Evrope i skoro 80% planete Zemlje. Koliko je on vlada. Mi smo čuli za Konstantina, zato što je on dozvolio hrišćanstvo. A malo ljudi zna koliko je važan Justinijan. Mi da se uopće ne možemo tim da se ponosimo. Šta je danas Tarični grad? Jedna ruina koja je urasla u korov i koja je daleko od puteva. Jedva da ima u gradu jedan ili dva putokaza, medijski je potpuno zapostavljen i to je dobro. Znači, ovo su samo par ideje koje sam sad na licu mjesta mogao da smislim. Dati mladim ljudima šansu da se mozak potpuno slobodi svih predrasuda i da se zna da će od toga proizaći neki rezultat. Jer ako malo čovjeku date mogućnost, da vam diskutuje nešto, da daje ideje, a u napredu kažete, ali od toga nema vajde, onda čovjek gubi motivaciju. Znači, motivisati ljude, ideje će da pljušte, rezultati će biti tu i onda će svi biti zadovoljni. I oni na vrhu, i oni na dnu. Jer će ceo sistem da krene na najviše. Hvala. Hvala, Mirko. Napravio je jednu sjajnu retrospektivu onoga što se nama dešavalo 95. godine. Nisu ove današnje stranke izmislile podaništvo i to čemu se pričao. To se jednostavno desilo na metru 45. godine i ceo problem je u tome kako da se izađe iz toga. Dakle, sva naša, što više budemo ulazili u tranziciju, sve više ćemo biti, sve bliže će nam biti onaj Leskovac od pre 70. i 80. godine. To je bio primjer tržišnog društva. To je bio primjer slobodnog preduzetništva. To je bio primjer ljudi koji su umeli da koriste šanse. To je ono što nas očekuje. I to je ono zašto treba da se zalažemo i zašto da se bojimo. Možemo da ponavljamo sijaset sličnih primjera. Imali smo 45.000 zaposlenih kada sam ja bio pre 25 godina u državnom službu. 45.000 ljudi nije uspelo da zadrži na svoje mjesto. Danas ima svega 24.000. Imamo 24.000 koliko i nezaposleno. E sad, to što je Leskovac bio vrednovan kao božanski grad, da će Bog da ponovno postane. Dakle, ali samo sa mladima koji su orijentisani prema tržištu, prema konkurenciji. To je osnov, rekao bi se. Ako imamo konkurentne fakultete, konkurentnu komoru, konkurentnu nacionalnu službu za zapošljavanje, imat ćemo i konkurentne mlade. Sve ono što nam je potrebno da uspemo, mi nosimo u sebi. To ponavljam, pocepao sam grlo, ali ponavljaću i dalje. Dakle, sve ono što nam je potrebno da uspemo, to nosimo u sebi.